Građevinska škola u Beogradu nudi obrazovanje u trogodišnjem i četvorogodišnjem trajanju. Ako želiš da dobiješ kvalitetnu praktičnu nastavu u skladu sa novim tehnologijama, dobiješ zanimanje priznato u domaćim i svetskim kompanijama, dobiješ mogućnost da budeš sam svoj gazda, dobro živiš od svoje plate, gradiš kvalitetnu budućnost. Mi smo škola za tebe. Građevinska škola obezbeđuje stipendiju, smeštaj u domu, sigurno zapošljavanje. Dalje u budućnosti, nastavak školovanja, usavršavanje u struci, otvaranje zanatskih radnji, profili zanimanja, trogodišnje obrazovanje, tesar, armirač betonirac, zidar, fasader, dekorator zidnih površina, rukovalac građevinskom mehanizacijom, elektroinstalater, keramičar, teracer, pećar, monter suve gradnje, četvorogodišnje obrazovanje, tehničar za održavanje objekata, građevinski tehničar za laboratorijska ispitivanja, izvođač instalaterskih i završnih građevinskih radova. Gradite za budućnost. Gradite svoju budućnost. E, dobro. Tu smo da kažemo kako ćemo da gradimo budućnost, ali ne svoju, nego te dece koje dolaze u vašu građevinsku školu. Pre svega da pozdravim Draganu Radovanović. Dobar dan. Dobar dan. Kako matematika? Odlično. Ali sada ste u jednoj drugačijoj funkciji, jeste, tako? Pričat ćemo možda malo i o tome. Ali matematičari su i dalje odlični. Je tako? Da, da. Goran Lučar, dobar dan. A šta je sada to što kaže organizator praktične nastave? Da pojasnimo to malo, ja sam ovde laik u ovoj priči, ljudi morate to da shvatite i ja ću tako i da pitam i da se ponašam. Kao neko ko sada ima milion pitanja i koji postavlja tih milion pitanja pravim ljudima koji mogu na ta sva pitanja da daju odgovore, zato ste tu, je li tako? Tako je, mi smo znači, jedina škola u Srbiji koja ima obrazovne profile sve iz građevinske struke, znači od armirača, zidara, tesara, keramičara, dekoratera zidnih površina u našem narodu, znači poznatiji kao moleri, hidrograđevinari, vodoinstalateri. Imamo profil monter suve gradnje, rukovalac građevinskom mehanizacijom, imamo znači profile i u četvorogodišnjem školovanju kao što su izvođač instalaterskih i završnih građevinskih radova, građevinski tehničar za laboratorijska ispitivanja i novi profil ogled, znači tehničar za održavanje objekata. Naša škola obezbeđuje znači, praktičnu nastavu po nastavnom planu i programu koji se realizuje. Imamo opremljene radionice, imamo opremljenu laboratoriju. Obavljamo također praktičnu nastavu znači, van škole, na gradilištima, u sanatskim radnjama, u laboratorijama. Uglavnom, znači, naši učenici kroz školovanje steknu potrebne praktične vještine koje posle primjenju, znači, prilikom zaposlenja u firmama koji ih stipendiraju. Uh-huh. Dragana, možda bi bilo lepo da krenemo tu priču o vašoj školi od početka. Kad kažemo od početka, onda ono što je najvažnije možda je da vidimo kako izgleda ta istorijat, cela ta priča, ko je i kada osnovao školu, sa kakvim ciljem? Škola je osnovana 1902. godine. Gospodin arhitekta, doktor nauka Josip Bukavac je bio osnivač naše škole. Osnovani smo kao treća u Evropi, a prva na Balkanu. I škola je pokrivala sve te zanate koji mogu da pomognu jednoj državi da izgradi infrastrukturu. Malo po malo se škola proširivala, zanati su se širili i evo mi smo sad tu gde smo, otprilike trenutno imamo 16 obrazovnih profila koje školujemo. Deca mogu dobro da steknu svoje znanje, jako smo dobro povezani sa privredom, imamo sreću što u Beogradu imamo dobru podršku. I ovaj, deca odlazeći u te firme upoznaju tamo i na licu mesta. Praksa. Jeste, praksa. Ali moram da kažem da su i naše radionice jako dobro opremljene i vrlo je bitno da deca stekne neka osnovna znanja tu kod nas, da ne idu odmah na gradilište, ipak tu postoje neki rizici. Znači, oni kod nas prođu osnovna znanja, prođu obuku zaštite na radu i zadnje dve nedelje sva deca odlaze na praksu na gradilišta u građevinske firme sa kojima imamo ugovore. Ja molim naše gledalce, lepo što mi po nekako pitanje stiže na mobilni, to vi koji imate ovaj broj, ali vas također molim da se javite ako hoćete da učestvujete u ovoj priči 265-0485, evo tamo upravo je prošao taj broj telefona. Dakle, evo piše telefon za uključenje, 2650, je li tako? Jes, 2650-485. Pa svega 4 godine pričam taj telefon, pa je valjda krajnje vreme da nešto i zapamtim. Da. Dobro, javite se, naravno, ukoliko želite da uzmete učešće u ovoj priči. Vrlo je zanimljiva i veoma korisna.
Ajmo sad za koga pre svega, kome danas, koga, što kažu moderno u tom svetu marketinga, koga targetiramo mi ovom priču? Kome je namenjena ova priča? Pa, nama su ciljna grupa, znači deca koja završavaju osnovnu školu, prvenstveno ja ipak mislim njihovi roditelji, jer mislim da deca sa 15 godina nisu dovoljno zrela da izaberu svoj put, a roditelji gledaju nekako da olakšaju deci da završe neku školu na lakši način, da imaju neki lakši posao, međutim, naša škola njima daje hleb u ruke, što bi rekli. Ajmo samo da zamolimo našu režiju. Dakle, imamo tu prvu pokrivalicu pod brojem 4, pa da malo dok pričamo imamo tu ilustraciju. Onako tiho to, čuje se neka naracija, ali nećemo tu naraciju da koristimo, nego ćemo da slušamo, odnosno više da gledamo te slike, a vas ćemo zamoliti da nam eto malo približite sve što se događa u školi, oko škole. Evo, sad smo krenuli da gledamo već tu priču. Znači, kažete da deca u 15 godina teško da mogu sami da znaju šta hoće. Pa znate šta, jesam rekla, ali imamo po meni trenutno stanje sa upisom je tako da su roditelji verovatno ti koji biraju zanimanja svoje deci i roditelji su ti koji insistiraju da njihova deca idu u gimnazije. Međutim, vi znate da posle gimnazije deca treba da idu da studiraju, pa onda da nađu neki posao. Naše iskustvo govore da smo mi, pošto imamo i vanredne učenike, prekvalifikacije do kvalifikacije, zadnjih par godina sve više nam se pojavljaju ljudi sa svršenim fakultetima koji se prekvalifikuju za kod nas za treći i četvrti stepen, što je negde i bacanje i novca, a i vremena. Tako da mi pozivamo roditelje da već sad razmišljaju o budućnosti njihove dece, da to budu neki korisni profili i korisni poslovi koji mogu. Da vam kažem, naši učenici, kad pogledate, recimo, armirač, zidar, tesar, elektroinstalater, monter suve gradnje, oni, pa sa, u kombinaciji sa izvođačima i građevinskim tehničarima za laboratorijske ispitivanja, njih 5, 6, 7 mogu da naprave jednu malu zanatsku radnju i da budu u stanju da izvedu posao, da naprave neki objekat po principu ključ u ruke. Je da? Tačno. Znači, mi pokrijemo sve i od osnovnih i završnih građevinskih radova, moram da ne zaboravim dekoratere zidnih površina, molere, da, keramičare. Imamo jedan profil isto iz elektrostruke, elektroinstalatera. Da, elektroinstalater. To nam je, znači sve su nam profili iz građevinske struke, jedino elektroinstalater je iz elektrostruke, zato što, eto, smatramo da su to, znači, oni radovi koji, kad se završe građevinski radovi, znači, postavljanje instalacija. Bez obzira što ide ova slika, neko se uključuje, neka ostane slika, a vas ćemo da čujemo. Dakle, zovete, halo. Uključite se, halo. Da, u programu ste, izvolite. Ne veruju meni dok idu slike da je neko u programu. U programu ste, izvolite ako hoćete se uključiti. Ako ne, nastavljamo priču. Dakle, gledamo ove divne kadrove, ako to tako mogu da kažem. Jer jedno je ovako da pričamo, a jedno je ipak da se malo vidi. Pogotovo za one koji nas gledaju možda u regionu. Sad mi recite u tom smislu, odakle stižu deca? Dakle, mi pokrivamo celu Republiku. Mi smo za vreme SFRJ imali jako mnogo dece iz Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Onda posle odvajanje... Sad više ne, ta deca, pa da vam kažem, deca iz Republike Srpske se upisuju pod istim uslovima kao naša deca iz Srbije. To mi je važno da kažete. Znači, naša deca iz Republike Srpske, jedino što treba da urade da se na samom kraju školske godine, kad bude prijava za završni ispit u osnovnim školama, prijave u bilo koju osnovnu školu na teritoriji Republike Srbije i da izađu na taj završni ispit. Znači, to je jedini uslov da bi oni ušli u školu u Srbiji. A deca iz Crne Gore, nažalost, moraju da vrše nostrifikaciju svojih dokumenata i upisuju se besprijemno. Crnogorci ne priznaju vašu diplomu? Ne, nego mi ne priznajemo osnovnu školu Crne Gore. Jer ja sam, prošle godine nisam... Znači, obrnuto. Dugo godina već nismo imali decu iz Crne Gore. U stvari imali smo iz onog perioda kad smo bili jedna država, pa posle su deca normalno jedno vreme dolazila. Međutim, imali smo slučaj prošlo leto da je majka došla iz Pljevalja na 40 stepeni, znate kako je bilo kad je bio u julu mesec upis, ali nije moglo bez nostrifikacije. Onda pozivam, ako nas neko gleda u Crnoj Gori, a zainteresovani za upis u Srbiji, da se raspitaju u školskim upravama, znači u školskoj upravi Beograd ili u Ministarstvu prosvete, mogu da dobiju informaciju oko nostrifikacije. Televizija Novi iz Hercegovine Novog direktno preuzima ovaj program. BN televizija iz Bijeljine i, eto, ako to tako mogu da kažem,
Vrlo smo gledani tamo i onda naravno da sva priča ima svrhu. I kada su i Crna Gora i Republika Srpska u pitanju, odnosno čitav region, ne gleda se samo u Republici Srpskoj program, nego i u Bosni. I mi se vrlo gledano. Znači, deca iz Crne Gore imaju jednu malu prednost. Mislim, problem je oko te nostrifikacije, ali to se završava vrlo lako. A prednost je što mogu da se upišu preko broja. Znači, za njih nema ono, ne postoji crta. Znate, kad se vrši bodovanje, određen broj učenika, ako se upisuje 30 učenika odeljenje, oni mogu da budu, pa to su neka pravila upisa koje određuje ministarstvo. To pravi neki problem u smislu, imate recimo 35 u odeljenju, pa sad... Ne, nemamo ih iz Crne Gore, ne. Mislim, to bude, mi trenutno sad nemamo takvih učenika, ali eto da znaju deca da nema ograničenja u smislu da neko bude vraćen. Oni namenski dolaze, traže odgovarajuću školu koju žele i mogu da se upišu bez obzira na... Slike nam pokazuju malo, evo, upravo u školu, ali gledamo i te građevine. Na neki način gledamo i teoriju i praksu na delu. Tako, diplome, pa onda vidimo da to stižu neka priznanja. Stižu naša deca tradicionalno svake godine na republičkim takmičenjima, osvajaju prve nagrade iz praktičnih disciplina i mi smo jako ponosni na njih. Ove godine, evo, danas su takmičenja u toku, neka su već završena, jeste. Spremamo se, republičko takmičenje će da bude u maju mesecu u Subotici i mi se spremamo i mogu slobodno da budem neskromna i da kažem da smo bez konkurencije u kategorijama već godinama, znači monteri suve gradnje su odlični, moleri, odnosno dekorateri zidnih površina, keramičari, rukovodci građevinskom mehanizacijom. Dragana, nastavit ćemo priču. U ovom trenutku imamo Republički hidrometeorološki zavod. Možemo sad sliku za trenutak da, eto, na studio. Hvala režiji, a vas pozdravljam. Dobar dan, kako ste? E, dobar dan. Evo vas pozdravljam i vaše goste u studiju i naravno vaše gledalce. Hvala vam puno. E sada, naravno da je počela opet ova kiša od juče da nam pravi probleme, pogotovo evo pričamo i o saobraćaju i tako dalje. Recite nam, saobraćaj manje više, ali šta se upravo u ovom trenutku događa kad je taj vaš resor u pitanju? Pa evo u ovom trenutku, znači kad je naš resor u pitanju, znači mi smo blagovremeno dali odgovarajuće najave i upozorenja svim subjektima u sistema u zaštiti i spasavanja ljudskog života i materijalnih dobara. Znači svi subjekti su obavešteni koji su relevantni za tu situaciju i oni dalje prate situaciju. A kakva je situacija? Upravo s toga pitam. Je li se preti neka poplava sada? Zadržava se, znači ovaj pod uticajem ciklona zadržavaju se ova kišna epizoda još u toku današnjeg dana. Naravno nisu pljuskovite padavine što je ohrabrujuće, znači polako kiša pada, nemamo za sada neke ekstremne pojave ni na vodotocima. Situacija u pogledu kiše će se smiriti do kraja dana i najkasnije ujutru, još pre podne će biti u nekim krajevima. I da vaše gledalce obradujem, znači za vikend imamo porast temperature i suvo vreme. Eto, fino. Međutim, danas smo slušali da je i kiša lepa pojava i da može da bude veoma romantična. Znate, ono dvoje ispod kišobrana, zagrljeni, Knez Mihajlova ili Košutnjak, Pazite, znači ja uvek isto tako nastupam, znači svako vreme je ono što je, sve ono što je prirodno, ja mislim da je lepo, znate, znači tako da je i lepo da bude niska temperatura kad joj je vreme, znači u januaru i sneg u januaru i visoka temperatura. A kako da stisnete devojku ako je vrućina velika? Ako je zima, onda je ovako malo zaštitnički, tako? Da. Inače, samo da napomenem, evo da iskoristim priliku da svake godine se u celom svetu obeležava 22. mart, to je Svetski dan voda, danas je Svetski meteorološki dan i on se obeležava evo i kod nas radno, znači i na taj način što Svetska meteorološka organizacija uvek kandiduje neke najaktuelnije teme za ceo svet. Ove godine, znači, ovaj Svetski meteorološki dan obeležava se pod sloganom toplije, suvlje, vlažnije, suočimo se sa budućnošću, a Svetski dan voda, kvalitetnije voda i kvalitetniji poslovi. I upravo sve to asocira na ekstremne pojave kojih smo svedoci i na ovim prostorima, jer je područje Balkana i jugoistočne Evrope pod uticajem baš klimatskih uslova gde su
veoma učestale i pojave suše i poplava, toplotnih talasa i drugih klimatskih ekstrema. I još samo da napomenem da statistički podaci o katastrofama pokazuju da je 90% svih prirodnih katastrofa registrovanih poslednjih godina upravo odnosi se na ove katastrofe meteorološkog i hidrološkog porekla. Tako da je osnovna delatnost nacionalnih hidrometeoroloških službi svuda u svetu, pa i kod nas, u sferi preventivne zaštite života ljudi i materijalnih dobara od hidrometeoroloških elementarnih nepogoda, a koja se sprovodi obezbeđivanjem permanentnog rada i operativno funkcionisanje tog nacionalnog, da kažem, hidrometeorološkog sistema za rane najave i upozorenja, koje mi sprovodimo neprekidno 24 sata dnevno u toku cele godine i danju i noću i u dane državnih praznika. Toplije, suvlje i vlažnije. Toplije, suvlje, vlažnije, znači to je slogan, a upravo ukazuje i na jedan i na drugi ekstrem, i na jednu i na drugu stranu, a svedoci smo upravo takvih događaja u prethodnih 10-15 godina, da smo imali niz sušnih epizoda, ali imali smo i niz poplava, da ne pominjem 2014. Smem da vas pitam, zarad svih onih koji nas gledaju u regionu, ajde da ne idemo dalje od toga, kako nas sada vreme očekuje, ide proleće, jer nam obećavate jedno divno, romantično proleće? Pa, znate kako, ja opet da kažem, znači, u skladu sa onim, ja nikada ne nastupam tako da budem plašilo za narod, znači, uvek pokušavam da kažem upravo ono što i vi ističete, znači da sve ono što se dešava u skladu je sa prirodom. Naravno, znači mi ne možemo da obećamo da li će biti eksternih događaja ili neće, znači mi upravo zbog toga to postojimo, da to permanentno pratimo i da blagovremeno upozorimo sve subjekte i u svakom momentu da budemo spremni da učinimo sve što je u našoj moći i što je da spasimo i ljudske živote i materijalna dobra, ali u svakom slučaju, znači, svako proleće je divno, pa bit će i ovo. To sam hteo da čujem. Hvala vam puno na ovom divnom izvješću. Zaključujemo da 2014. godina neće da se ponovi ovog puta. Jeste bilo malo više vode, tako, ali se ponoviti neće, ako sam dobro shvatio. Pa, znate kako, znači, najtačniji odgovor bi bio ovako, da kažem, i u stručnom, razumeće me vaši gledalci, znači, takav događaj jeste bio stvarno ekstreman događaj. Mogu da kažem da je verovatnoća da se on ponovi mala, ali je moguć. Znači, taj događaj je moguć, ali je verovatnoća mala. U tom smislu, znači, mi moramo da budemo spremni na najgori mogući scenarij u svakom momentu i upravo, znači, poboljšati sve kapacitete i u celom sistemu, znači, vezanom za taj sistem zaštite i spasavanja. Hvala vama puno na ovoj priči i na ovom izveštaju koja poprilično ovako deluje optimistički. Šta kažete? Ja jedva čekam. Šta čekate? Lepo vreme. Bilo bi poželjno. Da se stabilizuje. A romantična kišica je to. Znate, moji gosti koji su bili pre vas ovde su i tekako kažu da ta kiša mora. Šta vi kažete, gospodine? Pa, u suštini, ja najviše volim lepo vreme i lepo šetnje. A kišica romantična? Vidim je. Pa može i romantična kišica, ali ipak više lepo vreme. Ajde, imamo izveštaj. Ajde da pogledamo taj izveštaj, a sada idemo naš izveštaj o vremenu, a čuli ste stručnjaka iz... Nisam od onih koji vole da nosi kišobran i onda mi je mnogo lepše kad je... Aha, pa šta fali kišobran? Znate ono, pa ga stavite... Ajde, nećemo to. Izveštaj o vremenu, a onda očekujemo izveštaj Laste. Sve kako to ide, naravno, pričat ćemo još... Mnogo ćemo pričati o školi građaninskoj i o svemu tome što se tiče te škole zarad vaše dece i zarad vas. A sad idemo po redu. Dakle, prvo izveštaj o vremenu, ali iz naše redakcije. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji danas oblačno i hladno sa kišom i pljuskovima u planinskim predelima sa snegom. Očekuju se i obilnije količine padavina u većini predela od 10 do 30 mm po metru kvadratnom, lokalno i više. Na jugoistoku Srbije bit će i dalje toplo. Duvaće umeren do pojačan severoistočni vetar u donjem delu Podunavlja povremeno i jak. Najniža temperatura od 2 do 8 stepeni, najviša dnevna od 6 stepeni na zapadu i severozapadu Srbije, do 18 stepeni na krajnjem jugoistoku zemlje. U Beogradu danas oblačno i hladno sa kišom i bljuskovima. Očekuju se obilnije padavine, čak i preko 20 mm po metru kvadratnom. Duvaće umeren do pojačan severoistočni vetar. Najniža temperatura 5 stepeni, najviša dnevna do 7 stepeni. Nepovoljne biometeorološke prilike mogu izazvati uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih osoba.
Oprez se savjetuje astmatičarima i srčanim bolesnicima. Kod osjetljivih osoba mogu se javiti reumatski bolovi i neraspoloženje. Svim učesnicima u saobraćaju se savjetuje posebna pažnja. Razgovor sa direktorkom građevinske škole Draganom Radovanović i sa Goranom Učurom, koji je organizator praktične nastave i predsjednik školskog odbora. A šta znači to sad predsjednik školskog odbora? Šta radi? Pa školski odbor je organ upravljanja koji ima 9 članova i koji upravlja školom. Na školskom odboru se donose... A direktorka? Direktorka je također... Direktorka odgovara školskom odboru. Tako to ide? Tako ide. Moramo da shvatimo kako to ide. Da, da. Školski odbor je organ znači, koji vrši kontrolu rada škole i koji donosi odluke koje su označaje za funkcionisanje škole. I kako je to, ajde, konkretno, evo da pitamo, kakve su to odluke? Pa usvoje se recimo školski plan i program, usvoje se izveštaj o radu škole, odluka o sistematizaciji, znači ima nekad kad neko napiše i neku žalbu recimo na rješenje direktora i tako. Ko? Zaposleni. A, oni... A može da se naravno u školskom odboru uputi žalbu i na izrečenu vaspitno disciplinsku meru i učenik. Rješenje znači, koje dobije. Ajmo sad da pričamo o tome. Kako su vam deca? Kakvi su đaci? Ste zadovoljni? Pa, John kaže, mi smo uvek zadovoljni decom. Deca žive u vremenu u kom žive, znate. Ajte, polako. Sad, interesantno je ovaj... Je li ovo dozvoljeno u školi? Pa nije. Pa, ozbiljno vas pita. Pa, da vam kažem... Ne znam svoje kako... iskustvo vas pita? Ne, imam primjer. Pa zakonski nije dozvoljeno. Zakonski nije? Zloupotreba jeste. Znači, aha, u zakonu piše da zloupotreba mobilnog telefona je to je ono, povreda zabrane. On pismeni pa... Pa, znači, snimanje drugih bez njihovog znanja i zloupotreba u te svrhe prepisivanja i ne znam čega. Pokušam da dokučim koliko ste stroki. Pa znate šta, ali nekako ne možete, po meni, evo moj lični stav je da čovjek negdje mora da bude fleksibilan i da nađe neki način da balansira. Jesmo samo sekund, digresica ali u funkciji ovoga što pričamo. Često sada u ova neka takva vremena kako su da ih ne krstimo zla ili dobra, svako ima neku svoju priču o tome, ali detetu je sada postalo neophodno da nosi takvu neku spravu, da je bilo kontaktu sa roditeljima. Često se vraćaju sami noću, često odlaze sami u školu. To su neke te kritične godine. Ja znam šta kažem svom primjerku u tom smislu detetu. Kažem, čim dođeš, javi mi se. E, on ponekad zaboravi da isključi, pa to zazveći, ja pogrešim ja, pa ne znam da je kraj čas. Da li me razumete? E, jasno, je to ta tolerancija pa evo, to je to, pa to je to, ali znate kako, to je negde ostavljeno... svaki nastavnik ima negde različite te nivoje tolerancije. Ja sam negde za to... Meni je par puta se desilo, recimo, dok sam bila u nastavi, kaže, sad me mama zove. Kažem, daj, ajde da vidim kako mama sad. Zove mama? Čak sam jednom, kažem, daj da vidim tu mamu, međutim... Dođe mama? Ma ne, deca to. Jel imate otvorena vrata? Imamo otvorena vrata. Dolaze roditelji. Mada da vam kažem, više, čini mi se, ipak je više to inicijativa profesora. Ima, dosta su sad roditelji zauzeti, dosta rade ljudi, nemaju vremena. Ajmo o tome. I onda su deca, nažalost, dosta prepuštena sama sebi. Dok su u školi, tu se neko o njima brine i mi smo tu odmah da signaliziramo ako nekog nema, gde je, šta je. Dešava se nekad da i roditelji ne znaju da im deca nisu u školi. To je meni negde najstrašnije u ovom vremenu. Ali nekako roditelji imaju stalno tu, malo je roditelja koji hoće s vama otvoreno da razgovaraju o bilo kakvom problemu. I oni stalno idu na to da zaštite svoju decu. I vi sad kao roditelj isto tako gledate, dajte da zaštitim dete. Ali ako postoji bilo kakav problem, nemojte, ako vi danas ne znate gde je vama dete, a on je izašao iz kuće i vi očekujete da otišao u školu, njega nema u školi, pa to je... problem za vas. To je baš trauma. Je li tako? Trauma. I to je ozbiljan problem. I sad malo roditelja to prizna da on ne zna gde je danas dete. Vidite da se iznenadio kad ste mu rekli ili kad ste ga pozvali gde je danas, da ne znam, neko dete, Marko recimo, danas nema ga u školi ili nema ga 2 dana, nema ga 3 dana. I roditelji su tu nekako spremni da štite decu. Da vam kažem, po meni je nekako najmanji problem i to hoće li taj učenik danas da dobije opravdan ili neopravdan čas. Po meni je najveći, glavno pitanje je gde je vama dete. Ako vi ne znate. Ja vas pitam nešto iskreno. Ako su to najveći problemi, vi ste srećna škola i vi ste srećna direktorka, da li se pojavljaju neki oni malo žešći problemi? Znate na što mislim?
Mi za sad, hvala Bogu, nemamo narkomanije. Nemamo te slučajeve. Znači, da se to dešavalo kod nas u školi, nemamo nikakvih signala. Radimo, mi stalno se trudimo da smo u kontaktu sa policijom, imamo odličnu saradnju sa... Imate školicajce? Imamo školskog policajca, međutim, znate kako, naš školski policajac pokriva i našu školu i školu, mi smo isto izgradili sa školom Techno Art, tako da on nije stalno tu. Niste pokriveni 24 časa, nego jednostavno rad... Imamo video nadzor i koji nam je jako značajan, moram da kažem. Ne sad da vi stalno gledate tamo ko šta radi, ali eto, tako kad se nešto desi, možemo da otkrijemo. Dragi gledalci, ja se pitam, pretpostavljam da biste vi slično pitali da ste na mom mestu i trudim se da je to tako, se raspitujem kao da sad imam nekog 15-godišnjaka koji sad razmišlja gde će i kako će. Zato smo tu, da vam ukažemo na neke opcije i tog tipa i ne bežimo od ovakvih tema. A sad bih volao da pogledamo jedan prilog koji je u tesnoj vezi sa onim o čemu smo pričali. Ja sam čak spremio jedan prilog koji se tiče Beograda na vodi. A sa Goranom smo imali tu neku priču, pa ćemo da... Ali evo, namjera grada Beograda je da se u prestonici što više gradi. Tu ste direktno u toj priči. Tako je u predstavništvu Airport City-a na Novom Beogradu u toku četvrta faza izgradnje dve zgrade i tako dalje i tako dalje. Da pogledamo taj prilog naših ljudi, naših novinara iz ove naše televizije, pa ćemo da nastavimo priču malo u tom smeru. Koliko ste involvirani, koliko ste u toj priči kao škola i šta sve možemo od takvog potencijala da očekujemo kad su vaši đaci i vaš stručni kadar? Namera grada Beograda je da se u prestonici što više gradi. Tako je u predstavništvu Airport City-a na Novom Beogradu u toku četvrta faza izgradnje dve zgrade, gde će svaka biti visoka oko 15.000 kvadratnih metara, poručuje gradski menadžer Goran Vesić. Vesić je rekao da gradska vlast pokušava da svim investitorima pomogne da brzo dobiju građevinske dozvole kako bi se što više gradilo. Svaki metar kvadratni koji se izgradi znači više para za izgradnje nedostajuće infrastrukture u Beogradu, znači više para za naše građevinske kompanije koje rade poslove i više novih radnih mesta. Airport City u ovom trenutku ima 110.000 metara kvadratnih. To je verovatno najuspešniji projekat i prvi takav projekat u Beogradu kao grad u gradu, znači prvi jedan mali biznis centar koji je grad za sebe. Na ovom mestu svaki dan radi 200 radnika. To šalje lepu sliku Beograda, onakvu kakvu mi želimo, kaže Vesić. A mi želimo da Beograd bude poslovni, kulturni i na neki način pravi centar Balkana. I na ovaj način pokazujemo da smo, znači izgradnja ovih zgrada, pokazuje da smo kao grad Beograd uspeli da zaista vratimo kranove Beograd. Grad je od stupanja na snagu novog zakona o planiranju i izgradnji izdao građevinskih dozvola za više od pola miliona kvadrata, ističe Vesić, i dodaje da ga ponosnim čini izgradnja i razvijanje prestonice. E sad, Dragana, šta ovo znači za vas, ovako jedna reportaža? I konkretno, kako je kontakt sa gospodinom Vesićem? Pa mi smo imali s njim odličnu saradnju prošle godine. Došlo je do saradnje sa Beograd putem direktno preko grada, preko Skupštine. Kontaktirao nas je gospodin Vesić i gospodin Tejić, direktor Beograd puta. Evo šta se desilo. Znači, desilo se da u Beograd putu nema majstora za popločavanje kamenom ulica i trgova. I onda su našli nas. I čak su bili iznenađeni da u Beogradu postoji jedna takva škola. Neki ljudi nisu znali da smo mi tu na dohvat ruke. Mi smo, znači, stručna škola koja školuje takav kadar i stupili smo u kontakt i dobili smo od Beograd puta prošle godine, sad ne znam tačno, 10 stipendija. To je odlično, jeste. Mogu da vas zamolim da stavimo na ovo mesto tačku i zapetu. Naši prijatelji u vlasti čekaju da se uključe, da daju svoje izveštaje današnje. Molim vas, zapamtite da ste stali. Stavili smo kod stipendija, što je bitna stavka u ovoj priči. Hajte, dobar dan, izvolite. Kako je u vlasti? Dobar dan vama i vašim gledocima. Lasta danas 23.3.2016. vozi po redu vožnje koji važi za radni dan. Što znači da će u linijskom saobraćaju biti uključeno 534 vozila, planirano 5344 polazaka. Do ovog uključenja, prema pristiglim informacijama, u svih naših dispečerskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja. Za danas nismo predvidjeli bez polazke. Što se međunarodnih polazaka tiče, Brisel otkazan u 10.30 i povratak za danas iz Brisela u 10.45 otkazan. Ostali polazci za Paris, Prag, Bratislavu, Lijon, Milano, Beč i Linz održavaju se redovno.
povraci će biti iz Linca, Ljubljane, Splita, Ciriha i Rijeke. Za dodatne informacije o polasima, dolasima, autobusa kao i cenama karata, naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 334-8555. Dežurna ekipa Info centra svim vašim gledalcima želi prijatan dan, putnicima i voznom osoblju sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdečan pozdrav iz Info centra Lase. Hvala vama puno i uvek upozoravamo naše sugrađane i sugrađanke kojih je sve više kada su za ta kategorija vozač, vozačica. Moramo praviti na rodnu ravnopravnost, Gorane, tako sad. Tako je. Direktorka, a ne direktor i tako da. Vozačice, molim vas, posebno obavljate pažnju, vas je sada više nego vozača. Vežite se, upalite svetla, dajte migavac pre krivine, a ne posle krivine i tako dalje. Vežite i vašu decu i nemojte da vozite dete u krilu. Toliko za danas, da bismo smanjili onu crnu hroniku. Maksimum, koliko god je to moguće, nastavite, molim vas. Stipendije su bile, jeste, stipendije su pitanje. Ja ću sad ovom prilikom da kažem da smo mi firma s kojom najduže sarađujemo i koja nam omogućava najviše stipendije, daje našoj deci, to je Energoprojekt Visokogradnje i ja stvarno moram da iskoristim ovu priliku da ih pozdravim i da im se zahvalim. Znači, godinama saradnja već traje. Odmah za njima je tu Zlatibor Gradnja, Novkol. To su, da kažem, ovako velike firme. Koja daje podršku konkretno. Znači, Rigips, Knauf. Ali ono što me raduje je da mi svake godine imamo sve više i malih zanatskih firme, što znači da verovatno u Srbiji počinje i ta preduzetništvo da radi. I to je sada tema svih tema. Preduzetništvo i žena, i muškaraca, i dece. Dakle, mi imamo, ali mi u stvari školujemo našu decu da budu preduzetnici neki. Znate kako, oni odlaze u te firme. To je ključno. Tačno. Oni potpisuju ugovore sa firmama, najbolje od njih se i zaposluje. Znači, ja neki dan sam baš imala sam moram da navedem jednog učenika, koji tako nije nešto u školi sa ocenama bio sjajan, međutim, nastavnik njegov praktične nastave mi je rekao da je on oduševio ljude u Energoprojektu na praksi. I mi smo svi tako srećni. Mi u stvari našu decu i forsiramo u tom smislu da oni budu dobri majstori, postižu dobre rezultate i uspehu. Ma znate kako, čovjek je dobar, dobar je, idemo sve to. Svi su oni negdje u tim opšte obrazovnim predmetima imaju prihvatljivo znanje, postižu te ishode, standarde, šta nam već sve stiže svake godine, ali prvenstveno želimo da budu dobri majstori. Ajde ja da kažem ovo, pošto će vama da bude možda nezgodno da, znate, sam sebe ja sada hvalim. Mogu ja? Možda. Kaže, škola nudi kvalitetnu praktičnu nastavu u skladu sa novim tehnologijama. Zanimanje je priznato domaćim i svjetskim kompanijama, eto, to je ta priča. Mogućnost da budeš sam svoj gazda, to je to preduzetništvo, prevodimo je tako, da dobro živiš u svoje plate, to može? Može, da gradiš kvalitetnu budućnost. Gradiš kvalitetno, pa samim tim, je li tako? Onda kaže, u savremenoj tehnologiji, alate, mašinerije, materijale, građevinski posao je kreativan, perspektivan, bezbedan, dobro plaćen, to podcrtavamo, priznat u zemlji i u svetu. I škola obezbeđuje upis u jedno od 16 zanimanja, stipendiju, smeštaj u domu i sigurno zapošljavanje. Ajmo kod toga. Da vam kažem, danas je teško u ovoj situaciji sad da nam firme neke garantuju sigurno zapošljavanje učenika, međutim, odlični i najbolji ostaju. Znači, deca imaju priliku da odu na praksu na gradilište, u građevinsku firmu i da tamo pokažu svoje kvalitete. Možemo da nastavimo da gledamo Ivana slike iz škole, pokrivalice, bez obzira koju da pustite. Dakle, svaka građevinska firma ili bilo koja firma valjda ima interes da zaposli dobrog majstora kvalitetnog koji će da mu ostvaruje nekakav profit, je li tako? E, pa tako i mi radimo. Znači, naša najbolja deca ostaju u tim firmama, zapošljavaju se. Evo, tu vidimo sad Gorana, kad je bio u nastavi. Da, to je ubu. Goran je inače naš bivši učenik. Je li tako, Gorane? Ja sam bio učenik, znači. Ajde sad to upriju, ajmo lično iskustvo. Ja sam bio učenik građevinske škole i završio sam obrazovni profil remirač betonirac. Posle toga sam upisao višu građevinsku školu. I naravno završio i nju. Umeđu vremenu su je reorganizacijom sistema obrazovanja više škole su prerasle u visoke, pa sam uz dopunu ispita završio i visoku školu, a zatim i specijalističke i strukovne studije.
Tako da je moj put u građevinskoj školi faktički od 1992. godine sam stalno prisutan. Što kao učenik, od 2000. kao nastavnik, a sad kao organizator praktične nastave. Dosta đaka, znači ima naših koji su prošli ovu priču i ima i par kolega koji rade kod nas u školi koji su takođe naši bivši učenici. Kako mi reći na onu američku priču? Krenuo od, ne znam, portira, došao do direktora vlasnika kompanije. Suvlasnika kompanije, znate ono? To je put ka uspehu, znači. Je to taj put? Pa jeste, ali dosta naših učenika ima i svoje danas privatne firme, te zanatske radnje, znači mnogi su i preduzetnici, posebno učenici koji završili profil izvođač instalaterskih završenih građevinskih radova. Imamo i učenike koji su takođe u svom dalju školovanju završili fakultete i rade i neki kao inženjeri i tako dalje. Mnogi naši učenici preko firmi, preko zanatskih radnji i tako dalje, radi u inostranstvu, recimo. Energoprojekat je... A to je ono što smo naučili, energoprojekat je... Dobar majstor je dobar i ovde. Tako je. Pa normalno i to se traži. Neko, tačka i zapeta. Tačka i zapeta, neko se želi da se uključi. Izvolite, halo. Slušamo vas. Ali, slušamo vas. Ako ste tu, javite se. Ako niste, nastavljamo priču sa našim Goranom. Očigledno, da vam objasnim, nećemo prekidati ovu ilustraciju da biste vi shvatili da ste u programu. U programu ste kad ja kažem da ste u programu, odnosno kad dobijem taj signal, ali vidim da je sad neko prekinuo vezu. Nastavite, Gorane. Pa, Energoprojekt je znači firma koja izvodi dosta radova u Rusiji, u Kazahstanu i dosta naših bivših učenika radi tamo, znači, i oni su dobro plaćeni, tako je da Energoprojekt ima tamo par gradilišta u Kazahstanu, ima dosta gradilišta u Rusiji. I oni tamo više radi nego ovdje, ovdje su... A su više plaćeni nego ovdje? Da, da, naravno. Znači, tamo su mnogo bolje plaćeni ili dobiju dodatak na rad u inostranstvu. Dosta đaka naših se zaposli, znači, posle završenog školovanja, posebno zidari, tesari, armirači, koji najviše stipendira, znači, Energoprojekt. Ali, recimo, učenici koji završe za dekoratera, za hidrograđevinara, keramičara, znači, apsolutno mogu da samostalno funkcionišu i da zarade, to jeste i da osnuju svoju neku zanatsku radnju i da rade, da zarađuju novac i da žive. To je ta poruka, znači gradite za budućnost, gradite svoju budućnost. Gradite svoju budućnost u svakom slučaju. Sada dolazimo do te priče 3 godine, 4 godine. U čemu je razlika? Šta to znači kad neko završi 3 godine? Šta znači kad neko... Kakvi su dalje putevi? Kakve su dalje perspektive u jednom i drugom slučaju? Trenutno što se tiče daljeg školovanja, recimo, deca koje završe 3. stepen, situacija je trenutno takva da upisuju visoke škole. Oni imaju pravo da idu na visoke škole, ali nemaju prolaz na fakultete bez razlike ispita, a deca koje završe 4. stepen, ukoliko žele da se školuju, mogu da upišu bilo koji fakultet. Jeste, bez obzira, znači tu nema nikakve razlike u odnosu na neke druge stručne škole. Nama negde nije cilj da deca koja su završila dobar zanat idu da studiraju, mada idu deca i da studiraju, evo kao što je Goran završio višu školu, posle specijalističke studije radi sad u školi kao nastavnik. Nama je najvažnije, kad pričamo o 3. stepenu, da se deca obuče za rad. To nam je primarno. Vidimo ih ovde na delu, fenomenalno. Jeste. Ovo su postavljanje izolacije na zid, to rade zidari, oni malterišu. Evo sad, ovo su oni gipsani ukrasi. Jeste, gipsani ukrasi, to rade dekorateri. Kakve mi sad ideje padaju na pamet, ali to ću posljedati. Da, ja moram samo da kažem da ne zaboravim da mi otprilike u školi imamo 50% učenika iz unutrašnjosti. Dakle, pokrivamo celu Srbiju od Prijepolja, Priboja, Nove Varoši, Valjevo, Šabac, Loznica, pa ovamo Kovin, Bela Crkva. Dakle, to su sve naša deca jer mi imamo mogućnost da decu smestimo u dom, zahvaljujući odličnoj saradnji sa Ministarstvom prosvete, koje prepoznaje naše zanate kao deficitarne zanate. I mi dobijemo određen broj, rezerviše se za naše profile, određen broj mesta u đačkim domovima u Beogradu, tako da deca faktički koje upišu školu, ona su smeštena u dom do kraja školovanja. I kad dobiju tu stipendiju ili kredit od ministarstva, oni sa tim iznosom od 5.400 dinara pokrivaju sve troškove. Tako da jedan roditelj, recimo, iz Priboja, kad pošalje dete u školu ovde,
On ne mora da misli da mu je dete gladno, da li je čisto. Dete je znači, u domu za 5400, ima tri obroka, smeštaj, ima vaspitače koji o njima vode računa. Mi odlično sarađujemo sa vaspitačima, već mislim, saradnja decenijska, više decenija traje, tako da su deca pod nadzorom. Što je vrlo bitno, jer kad dođe dete od 15 godina u Beograd, to je velika hrabrost i za roditelje da ga pusti, kako da ne, ali deca, kako da ne. Deca su pod nadzorom. To smo slušali samo kad su sportisti u pitanju, ono kao igrao, trenirao fudbal, pa sa 15 godina ga poslali u Beograd samog, yes. Ali to su neke takve priče. Međutim, ovde na ovom terenu, nije fudbalski teren, ovo je jedan malo drugačiji teren. Pa promjena je samo odvajanje od kuće, dolaze iz jedne manje sredine u veće, onda je Beograd jako primamljiv, imaju drugare koji su recimo znači, stari od njih i onda ih oni malo vode po gradu, ali uz jednu dobru kontrolu znači, koju imaju u domu i naravno između doma i škole, znači između raznih starešnjih vaspitača, ta deca su apsolutno znači, non stop pod nadzorom i roditelji mogu da budu, što se tiče toga, znači, bezbedni. E sada, kada su naši prijatelji, znamo da i vi u dobroj meri potencijalite priču sa prijateljima, neću da kažem sponzorima. Kad su takvi prijatelji u pitanju, onda mi imamo odličnu saradnju sa Automoto Savezom Srbije, koji nama svakodnevno šalju svoje priloge. Predlažem da pogledamo, ovog puta imamo čak dva. Jedan se tiče trenažera za obuku vozača sa invaliditetom, a drugi je onaj redovni prilog. Ajmo prvo taj redovni prilog da pogledamo, pa da se onda vratimo malo u studio, pa ćemo onda pogledati taj drugi prilog koji se tiče, kažem, vozača sa invaliditetom i šta je tu sve urađeno i šta je tu naš ministar Vulin u tom smislu. Vulin. Ministar za rad, jeste. Aleksandar Vulin u pitanju. Dakle, prvo da pogledamo ove izveštaje Automoto Saveza Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Iako smo ušli u proleće, vozače jutros očekuju pravi jesenji, a u planinskim predelima i zimski uslovi za vožnju. Slab sneg pada na Crnom vrhu kod Bora i na Zlatiboru. Slaba do umerena kiša pada u Timočkoj i Negotinskoj krajini na području Požege, Kraljeva, Kragujevca i Beograda. Na Kopaoniku je vidljivost smanjena zbog magle i niske oblačnosti, dok sumaglice ima uzrečne tokove. U zonama sa padavinama kolovozi su mokri. Veća količina vode koja se zadržava na putu, posebno na deonicama na kojima ima oštećenja na kolovozu u vidu rupa, predstavlja još jednu opasnost jer su ispunjena vodom pa se ne vide. U klisurama i usecima, odnosno pored kamenih kosina, treba pripaziti na odrone. A prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, saobraćaj je obustavljen zbog izlivanja vode na državnom putu 1. B reda deonica Ljubovija Mali Zvornik u blizini mesta Crnča. Saobraćaj će biti obustavljen do povlačenja vode sa puta, a alternativni put je državni put 2. A reda Ljubovija Pecka Osečina i državni put 1. B reda Osečina Loznica. Do 28. marta na snazi je obustava saobraćaja zbog radova na rekonstrukciji pružnog prelaza na deonici gde se pruga ukršta sa državnim putem Šid-Adaševci. Podsećamo vozače i na izmene u saobraćaju zbog radova na putu Beograd-Obrenovac na deonici Duboko-Umka, zbog koji će se saobraćaj do 26. marta odvijati na izmeničnim propuštanjem vozila, pa je u satima pojačanog saobraćaja moguća usporena vožnja uz formiranje kraćih kolona. Danas nema predviđenih obustava saobraćaja na istočnom kraku koridora 10 između Niša i Pirota. Na našim graničnim prelazima za putnička vozila, prema poslednjim informacijama Uprave granične policije, nema zadržavanja. A prema podacima operativnog centra MUP-a Republike Srbije, tokom jučerašnjeg dana na putevima je evidentirano 96 saobraćajnih nezgoda, 36 osoba je teže i lakše povređeno, a nažalost dve osobe su smrtno stradale. Podsećamo vozače da iznenadni odroni u velikoj meri mogu da ugroze bezbednost u vožnji, a ovakve vremenske prilike doprinose njihovoj učestaloj pojavi. Na našoj mapi koja se nalazi na sajtu amss.org.rs možete proveriti prohodnost svih puteva, a pozivanjem broja 1987 možete uvek dobiti pomoć na putu ili savet iz oblasti saobraćaja. A mi svim vozačima želimo srećan put. E
sada ajmo odmah dok smo u toj priči, dakle prvi trenažer za obuku vozača sa invaliditetom, trenažer, znači gledajte o čemu se radi, stiže u našu zemlju početkom aprila, najavio je Automoto Savez Srbije, ministar za rad i socijalna pitanja Aleksandar Vulin, poručio je da kao društvo moramo što više da pomognemo tim ljudima i tako dalje, da pogledamo. Trenažer za obuku vozača sa invaliditetom stiže u našu zemlju početkom aprila, najavio Automoto Savez Srbije. Ministar za rad i socijalna pitanja Aleksandar Vulin poručio je da kao društvo moramo što više da pomognemo tim ljudima i dodao da ono što je nama svakodnevno i očekivano mora biti obezbeđeno i za njih. Osobe sa invaliditetom učestvuju svakodnevno u saobraćaju. One su na drumu. Kada se uđe u automobil, više nema razlike između toga da li ste osoba sa invaliditetom ili niste. I vi ste učesnik u saobraćaju, bezbednosni rizik ili odgovorni učesnik u saobraćaju. Na nama je da vam pomognemo da budete bezbedni i da budete sigurni. A i na vama, naravno, da vodite računa da svi ostali budu bezbedni i sigurni. Trenažer stiže između 10. i 15. aprila i biće raspoređen u skladu sa potrebama i zahtevima osoba sa invaliditetom, kažu iz Automoto Saveza. Ovi ljudi ovde, oni ne potpadaju ni pod onu kategoriju socijalno, ni pod kategoriju rad. Oni su po meni u kategoriji boračko, to znači da su borci. Jer ovo su kod nas, po meni, danas najveći borci ovde, a to smo mogli svi da vidimo i na ovom sajamskom reliju gde su prvi put učestvovali osobe sa invaliditetom i te osobe su imale mnogo bolje rezultate u samom reliju nego neki naši profesionalci koji su isto tako vozili reli. Ovo je prvi trenažer koji će biti uvezen u Srbiju, a koji će omogućiti vozačku obuku osobama sa invaliditetom. E, dobro, Dragan, nastavljamo priču. Imamo još nekih 6-7 minuta. Hajte sada vi da ja ne pitam nešto što nije važno. Nego recite nam još što neke bitne stvari. Htjela bih samo da, pošto smo uglavnom pričali o trećem stepenu, da ne zanemarimo i četvrti stepen u školi. Građevinski tehničar za laboratorijska ispitivanja, to je jedan odličan profil. Deca praksu obavljaju u Institutu IMS i u Institutu za puteve. Bavi se ispitivanjem kvaliteta materijala i betona. I moram da kažem da je to profil koji nam uglavnom dolaze devojčice. Tu je obično više devojčica nego dečaka. Zatim, izvođač instalaterskih i završnih građevinskih radova. To je jedan profil koji otprilike obuhvata sve ove završne radove. I to su baš deca koji se školuju otprilike za preduzimače, da mogu da napravi jednu ekipicu, da mogu da izvedu neke radove. I najnoviji profil koji je još uvek u ogledu. Prošle godine nam izašla prva generacija. Tehničar za održavanje objekata. Sad je aktualna ova priča o zakonu o izgradnji. U zakonu se nalaze obaveza svakog objekta određenih gabarita da imaju čoveka na održavanju. To oni kažu domar, nije baš domar. Znači nije svrha tehničara za održavanje. Da, znači nije svrha tehničara za održavanje da izvodi radove. Znači, otprilike njihov zadatak je da su u stanju da snime štetu, da naprave predmer i predračun i da znaju kom majstoru da se obrate. Neko se javlja, da vidimo ovog puta da li imamo sreće, to je da li vi imate sreće. Halo, dobar dan. Ja uvek imam sreće. E? Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Pozdrav lepi za direktora škole. Odnosno direktoricu. I veoma sam zadovoljna što ste otvorili ovu temu i što ste gosti kod Neše, jer ja sam stari kadar i odlučila sam sama da imam zanat u svojim rukama. Ajde. I da, upravo tako. I savjetujem svim roditeljima, prvo dete i treba da ima zanat, pa onda se školuje dalje, ako može, ranije. Aleksa Dejović, škola u Zemunu, drvo prerađivačka, imala iz cele Jugoslavije i gradili smo po celom svetu. A obrazovanje uz praksu je najbolje. Ne mora da ima peticu, ali na praksi je dobar i to će da podigne našu zemlju. Hvala vam puno na uključenju i na ovoj priči. Imamo još nekih 2-3 minuta i daćemo našim gostima završnu reč, ako se slažete, u ovom našem televizijskom parlamentu, koji je otvoren za sve naše goste i za sva vaše uključenja i komentare.
Šta kažete? Ja sam zadovoljna što se gospođa javila. To je ono što mi pričamo. Nažalost, mi danas iz ugla roditelja gledamo da olakšamo našoj deci. Nije cilj ni da im se sve pruži na tanjiru. Naravno. Deca treba da postanu dobri i kvalitetni ljudi. Ali deca danas vole sve na tanjiru. Ali mislim da smo mi krivci. Ne mislim da su deca, mi smo ih naučili. Čekajte, generalno da. Oni mislim kad se kao roditelji, pojma, tačno. Da dakle, postoje čokolada dok mu ne kupiš prvu čokoladu. Tako da mislim da roditelji su previše zaštitnički nastrojeni prema deci i da evo ovaj apel gospođe koja se javila u program, a i naš apel je znači prvo da zanat. Gledate tačno. Od čega će deca da vam žive? Deca mogu da završe zanat, da imaju hleb u rukama, da imaju diplomu koja će da im znači i ovde i u inostranstvu ako hoće da rade, a rekla sam mogu da idu da studiraju visoke škole, mogu da studiraju fakultete, pa u sto... Tačno. 4 godine kad završi. Jes, ali sa trećim stepenom mogu da idu na visoku. Je tako? Tu su više, sad je to visoke škole. Morane? Da. Šta još dodati? Pa ja bih na kraju emisije pozvao, znači, roditelje širom Srbije, širom Beograda, učenike 8. razreda, dođite u našu školu, pišite građevinsku školu, nećete pogrešiti. Gradit će se Beograd na vodi, gradit će se Srbija, bit će posla, bit će perspektive i na neki način imat ćete budućnost. Došli smo do toga, to je ključni moment. Znači, ono što je poenta u celoj priči, rekli ste i molim vas da to podvedete, je sigurna budućnost. Sigurna budućnost. Tako? Jeste. Verujemo u to. Sigurno budućnosti i dobro plaćen posao. Dobro. Yes. I nećete morati da idete u inostranstvo i da tražite negde drugu sreću ovde. Yes. Hvala vam. Hvala vama na poseti. Hvala. Jel vam se dopalo kod nas? Odlično. Kafa? Ne, nema. Gledao sam malo pre. Nema. Virio sam, ali nema. Vidite. Nastavit ćemo u našoj školi. Jel ja, hoćete? Zovete? Nego šta obavezno. Da znate da je to interesantno. Možete. Korane, takođe. Hvala puno. Prijatno. Hvala. A mi se naravno već sutra družimo, sutra su takođe interesantni. Stiže nam iz Republike Srpske jedan pravi pravcati lovac. Pa da vidite. A uz druženje sa gospodinom iz Beokoma, čekamo vas sutra.